Dobar dan, ovih dana se intenzivno družimo iz dana u dan, ali napredak je uvek u žiži. Danas sa nama na konferenciji za medije novi trener koji će voditi ekipu u play-offu, to je konačna odluka, Ivan Stefanović. Vest se juče dobili, odabrao je svoje saradnike, tu je i naš prvotimac Filip Krstić. Pre nego što počnemo o utakmici koja nam predstoji u ponedeljak, čestitke, puno sreće u preostalom delu i evo sad hvala, da otkrijemo kako je došlo do toga da stalni vojnik kluba ponovo sedne, novinari bi rekli, na užarenu napretkovu klubu. Izvali. Dobar dan, pozdrav prisutnima, izvinjam se zbog glasa, grlo me boli. Treći put, nadam se i treća sreća. Zahvalio bih se na ukazanom poverenju. Ja u suštini nisam ni odlazio iz kluba, tu sam već 20 godina, samo u zavisnosti od posla koji obavljam. Dobra je stvar da smo mi izborili play-off na vreme, da možemo da uđemo u ovih 7 utakmica rasterećeno, da nemamo imperativ rezultata. Ujedno da, što je ideja svih nas u klubu unazad određeni period, da pokušamo da afirmišemo što više mladih igrača iz našeg omladinskog pogona i ujedno da isprobamo polako da ih uvodimo taj seniorski fudbal. Uprava kluba je prepoznala da sam ja idealno rešenje za ovih 7 utakmica i ja ću pokušati da opravdam to poverenje i da na najbolji mogući način vratim ukazano poverenje kroz, nadam se, dobre rezultate. Dakle, predstoji nam utakmica prvog kola play-offa u Lučanima, a ako neko poznaje mladost, upravo Ivan Stefanović sedao i na klupi Lučanaca. Šta je sad? Jeste, tako, ja sam bio 6 meseci na mladosti, šef stručnog štaba, poznajem ekipu, sarađivao sam sa Neškom Milovanovićem gore, njihovim sportskim direktorom. Mladost je jedna iskusna, kvalitetna ekipa koja kroz to iskustvo forsira i određene mlade igrače i pokazalo se da im je to dosta dobro funkcioniše i dosta dobro ide samim tim što su poslednje 2 godine prodali trojicu kvalitetnih mladih igrača. Čeka nas jedna teška utakmica, rekao sam da su dosta iskusna ekipa, mi, ja poznavajući mladost, na taj način ću i da pripremim ekipu i moje igrače, da napravimo što bolji rezultat i nadam se da ćemo u tome uspjeti. Kadrovska situacija, svi igrači su trenutno, ovaj vidjet ćemo, ima par nekih sitnih povredica i to, pa ćemo vidjeti shodno tome da napravimo najbolje što možemo u ovom trenutku, a sigurno da ćemo dati određenu minutažu i nekom od igrača iz naše omladinske šole. Hvala puno. Sa nama je, rekao već, Filip Krstić. Filipe, da čujemo i tvoje očekivanja pred gostovanje u Lučanima. Čuli smo, ulazimo na sterećenje, nema imperativa rezultata, ali upravo utakmice kada nema nikakvog imperativa pružaju futbalerima da se prikažu u što boljem svetu. Prije svega, dobar dan svima. Pa tako je, ušli smo u play-off, obezbedili smo, da kažem, neku mirnu luku i ovih narednih 7 utakmica, kao što je rekao šef, da se potrudimo da radimo što je najbolje moguće i zbog nas i zbog kluba, da odigramo što bolje. Očekujemo sigurno jedna teška utakmica, znamo svi kako u Lučanima, kakva je to ekipa, spoj mladosti i iskustva, tako da idemo korak po korak, radimo i potrudit ćemo se da ono što stavi šef ispred nas, da odradimo to maksimalno i verujem da neće biti problema. Tako da idemo, s verom u Boga idemo napred i to je to. Hvala vam. Kolege, imali pitanja? Ukoliko nema, hvala vam. Hvala.